Ja bih pozvao što više dece, ljudi da izađu u nedelju, da nas posluži lepo vreme. Prošle godine smo probali to sa česmom, videli smo da je dosta lepo ispalo sve. Sad idemo dalje sa paviljonom. Pozvao bih što rekao, što više dece, trka dece do 12 godina, podeljena u mušku i u žensku konkurenciju. Svaki učesnik dobit će majicu na poklon, naravno najbolji dobit će medalje. Tako, dođite što u većem broju.